Ovih dana, gospodine Nikoliću, u Beogradu je potpisan ugovor o izgradnji fabrike vode. Evo prilike da kažemo neke najvažnije detalje iz ovog ugovora, s obzirom da je reč o veoma važnom projektu. Mi smo već spominjali onaj problem koji je najbolniji kada je u pitanju grad, odnosno Tijabara, to je zamućenje vode na izvorištu Klupac. Ove padavine, sneg, sve ono što nam se dešavalo ovih dana ili zadnjih 15 dana, naravno, napravili su probleme. Kod nas postoji već 4 ili 5 godina želje da taj problem rešimo. Mnogo je administrativnih problema, čekanja na dozvole, na saglasnosti vlade Srbije i, kažem, napokon smo sve to prevazišli. Potpisali ugovor, odnosno sproveden je tender i potpisali ugovor sa jedinstvom iz Užica. Rok za izvođenje radova teče od 5. marta, znači uveliko taj rok već teče za izvođenje radova. Imali smo prvi sastanak u Beogradu, prvi radni sastanak gde se pravila određena dinamika oko radova, gde smo se upoznali sa inženjerima koji će biti ovde prisutni. Tako da ja očekujem sa prvim lepim danima građevinske radove, a ono što naravno je već pokrenuto, to je nabavka opreme, jer najveću stavku finansijsku u ovome čini oprema, a to znači kompletna nova filterska ispuna, veća površina filtra, nove pumpe, nova automatika, znači kompletna oprema za nešto što se zove fabrika vode. Znači, što se tiče jedinstva, oni su već ušli u proces nabavke ove opreme, verovatno je potrebno najmanje 3-4 meseci da se ta oprema nabavi, pošto je dosta toga iz uvoza. I nadamo se da, kažem, tokom leta tamo bude gradilište živo, a krajnji rok za završetak ovih radova je decembar ove godine. Nadam se, kažem, da ćemo napokon rešiti taj problem koji se zove zamućenje na izvorištu Klupac. Ovih dana često su mogle da se vide vaše ekipe u gradu. Radi se na više mesta, verovatno reč o nekim vanrednim poslovima, kako nezvanično čujem da ima i podzemnih voda. Zapravo, eto, o čemu, gde ste sve radili i u čemu je problem? Pa ono što su, čini mi se, prevashodno viđani u Tijabari, bilo je aktivnosti zbog zamućenja, znači ispiranje naših rezervoara, ispiranje mreže, ispuštanje vode na hidrantima. To nisu bili kvarovi, na svu sreću u gradu ih nema previše, ali imali smo dosta kvarova po selima. Evo ovih dana Jovanovac, Poljska Ržana, znači u selima, čini mi se, sada kada je možda malo i više vode i veći pritisak u cevima, čini mi se da je došlo do pucanja cevi zbog toga i mi smo imali dosta tih intervencija. Kažem, ovo što smo u gradu imali, uglavnom se radilo o ispiranju mreže i o održavanju našeg sistema. A često vas pozivaju ljudi zbog ovih podzemnih voda koje ulazi u podrume, što na neki način i nije delokrug vašeg posla, ali i to se radi. To nije direktno posao javnog preduzeća vodovod i kanalizacije, ali smo intervenisali na više mesta u Poljskoj Ržani gde je ljudima ušla voda u podrume. Ovih dana smo čak nekoliko dana bili angažovani u Ćirile Metodija broj 43 zgrada u kojoj u podrumima ulazi podzemna voda. Znači, pokušali smo da na svaki poziv odgovorimo, prema ljudi moraju da shvate da mi imamo ograničen broj ekipa, da moramo da održavamo naš sistem, da moramo da otklanjamo kvarove, da radimo ono što smo rekli, ispiranje mreže, ispiranje filtra, ispiranje rezervoara, znači to su naše aktivnosti bukvalno svakodnevne, ali kažem, trudili smo se da i ono što nije direktno naš posao da pomognemo našim sugrađanima i nadam se da smo tom uspeli. Praktično, građevinska sezona je počela, onaj deo planova koji ste zacrtali se realizuje, još u nasilju Rogoza, o tome smo izveštavali, mada vremenske prilike nisu baš naklonjene, ali evo da kažemo i šta se sada radi u skladu sa planovima. Bez obzira na ovo vreme koje, čini mi se, sada nije dobro, nama se u jednom trenutku u januaru maltene učinilo da možemo da krenemo sa građevinskim radovima, mi smo to uradili u nasilju Rogoz, radimo sokake, ima ih dosta, naravno to su bili česti kvarovi, želeli smo da to zamenimo i kasnije da se naravno dovede to u pređašnje stanje. Znači, naša ekipa je još uvijek angažovana u naselju Rogoz, rade se uglavnom sokaci. Otežano je tamo, što se tiče uslova za rad, jer su to jako, jako tešni sokaci, pa maltena ne može ni kamion ni mašina da uđe i onda to ide dosta sporo. Paralelno s tim, vršimo pripremu za novo gradilište, znači ovih dana smo sekli asfalt u Poljskoj Ružani, znači onaj krak koji vodi prema autoputu. I ja se nadam da već od ponedeljka, kažem, planirali smo to i za ovu nedelju, ali zbog lošeg vremena odložili, nadam se da tamo sledeće nedelje možemo da krenemo sa zamenom vodovodne mreže. Govorim, taj krak kompletana, uradit ćemo i sve sokake. Koliko je meni poznato, posle toga bi trebalo da ide i asfaltiranje tog sokaka, tako da će, eto, Poljska Ržana imati, čini mi se, ovako jedan uređen sistem vodosnabdevanja, ali i infrastrukturu kada je u pitanju asfalt. I ono što sledi posle toga, je opet Jastrebačka ulica koja je poprilično dugačka i bit će tu dosta posla.
i željno očekujemo da stane kiša da bi mogli da krenemo da radimo kanalizaciju u selu Srčko.